da vam se obratim i da otvorim današnji skup koji je zamišljen kao dodatna edukacija svih vas kada je u pitanju saobraćaj i sve neprijatne situacije koje mogu da se dese u saobraćaju. Još draže mi je što su danas učenici škole koju sam ja nekada pohađao. Zamolio bih vas, sve vas, deco, ovo je organizovano na prvom mestu u vašem interesu, da sve ovo što danas budete čuli, da ne ostane samo u ovoj skupštinskoj sali kada budete izašli. Molim vas da ozbiljno shvatite sve današnje savete i upozorenja i da svi zajedno u nekom narednom periodu učinimo da naš grad i saobraćaj u njemu bude bezbedniji, bolje organizovan, a sve to kako bismo smanjili broj povređene dece i na kraju i stradale. Nažalost, činjenica je da i veliki broj dece u saobraćajnim nezgodama i strada. Lokalna samouprava će uvek pružiti podršku ovakvim projektima i sami preko Saveta za bezbednost saobraćaja provodimo brojne aktivnosti u cilju poboljšanja saobraćaja, a mišljenja smo da ste upravo vi oni koji ste glavni u toj borbi, jer smatramo da dok su ljudi mladi mogu da usvoje, mogu da prihvate i da steknu te ispravne neke navike i pravila ponašanja u saobraćaju, kako bi sutra kao odrasli ljudi bili mnogo pažljivi, a sada očekujemo od vas da sve ovo što budete danas naučili, da upozorite na to i da ukažete i svojim roditeljima ako oni prave neke greške. Na kraju vam želim prijatan boravak u Skupštini grada Vranja, želim vam uspešan rad, našim partnerima i gostima iz Beograda takođe želim uspešan rad i zahvaljujem im se što su Vranje odabrali kao prvi grad gde će implementirati svoj projekat i nadam se da ćemo i u buduće sarađivati barem kao što smo do sada, ako ne i bolje. Hvala vam još jednom i srećan i uspešan rad vam želim.